Dobro jutro, poštovani gledaoci, da i vaš sto bude ovako lepo uređen sa svećama za sva vaša slavlja. Tu su moji današnji gosti, moja gošća Lucerna Sveće. Dobro jutro. Lana Dragomirović, dobro jutro, dobro mi došli. Bolje vas našla. Drago mi je da ste došli, obzirom da imate jako puno posla i da imate jednu lepu svadbu u jednom lepom priznatom hotelu u Beogradu. Evo ovako nešto, naši gledaoci, ukoliko su zainteresovani za bilo koje slavlje, mogu da posete vašu Facebook stranicu i naše vas, sajtove. Sajtove i da vas pitaju, da vam se obrate. Pa evo recite mi, ovo su dekorativne ili tako sveće? Jeste. Pre nekih 6 godina počeli smo da se bavimo proizvodnjom sveća, misleći da idemo u potpuno drugom smeru, međutim, nekako nas je put naveo na to da odemo na slavlje i veselja, da ne pravimo samo sveću koja je ukrasna i dekorativna za kuću ili dom, već da budemo prisutni u najvećem broju na slavljima koje se dešavaju u Srbiji. Dobro, i kakve su cene? Mislim da to naše gledalce i zanima, obzirom da nekako, eto, vremenima kakvima živimo. Jel yes. Izlazite u susret ili držite neku vašu cenu, pa ko može kupi, ko ne može? Pa nipošto. Osnovni razlog za početak bavljenja proizvodnjom sveće jeste bio taj što dekorativnu sveću u Srbiji, da je kvalitetna, lepa, ne može da, prosječan građanin ne može da kupi po nekoj pristojnoj ceni koja se uklapa u te neke naše kućne budžete koje imamo. Tako da smo se opredelili za onu, po meni, najbolju opciju da napravimo kvalitetan proizvod koji je dostupan svima. Tako da imamo sveće u rasponu cena bukvalno od 50 dinara pa na više. Sastav, domaći materijal, uvozan? Ne, nažalost. Sve mora da se uvozi? Sve mora da se uvozi. Tako mi nabavljamo parafin recimo iz Nemačke, on je prve klase. Jedini je na tržištu koji je potpuno bezbedan za čoveka, zato što se inače koristi u prehrambenoj industriji za voskiranje recimo čokoladica, papira, pardon, za čokolade. Također radimo sa eteričnim uljima koji su isključivo biljnog porekla i bez obzira što je to neki naftni produkt i derivat, koliko može da bude bezbedan za čoveka, u toj meri smo maksimalno ispoštovali te neke standarde i kategorizaciju u tom smislu. Šta vas najčešće pitaju kad dođu ili nemaju pitanje, nego samo kupe ono što im se dopada? Najčešće nas pitaju da li će da se izliju sveće prilikom gorenja. To je ono, ja mislim... I koliko će da traje, ali da, tako? Da, Pa dobro, to i... Pa, da vas i ja to pitam. Da me pitate. Pa recimo ta sveća koju držite u ruci, koja je visine 9,5 cm, gori preko 40 sati. I ne izliva se. Tako, kako je to moguće, obzirom na sastav ili tako, zbog toga? Pa moguće je, kada se radi sa kvalitetnim materijalima, onda je moguće. Trebalo nam je... Bez obzira na materijal koji koristimo, trebalo nam je par godina da dođemo na taj nivo, da napravimo proizvod za koji možemo da garantujemo. Svih boja, veličina? Boja preko 2.500. Sve što nam oko poželi. Sve što zamislite, mi možemo da napravimo. Da, i to onako baš neskromno mogu da kažem. Više od 2.500 nijansi imamo u ponudi, više od 300 dimenzija i oblika. Imamo mogućnosti štampe na svećama i oslikavanja i crtanja i svašta nešto. Ko više zanovete kada dođu žene ili muškarci? Ja sam očekio da ćete mi obrnuto reći. Ne, nije u pitanju ta ženska pristrasnost, ali muškarci su u tom smislu daleko bolje mušterije. One nam zadaju onako neke male programe i igrice. Oni dođu isključivo sa određenim idejama kako to nešto treba, to jest mora da izgleda, a žene su labilniji kupci. Sa ženama može lakše da se izađe na kraj u tom smislu da one vide, dopadne im se i one će to da kupe. Lako menjaju svoje neka mišljenja i stavove. Sa muškarcima je to drugačije. Oni traže isključivo ono što su oni zamislili. Raditi na veliko ili tako, možda da se poruči, kupi? Da, da. U suštini sve što radimo, radimo na veliko, izuzev tog programa koji je za venčanje i za krštenja.
tu smo iz te proizvodnje sveća prešli na dekoraciju venčanja i svih svečanosti. I tu imamo taj neki kao maloprodajni program. Jel pratimo evropski, svetski trend? Ili vi imate neki svoj stil i radite po vašem stilu? Što se tiče venčanja, mislite, i dekoracije svadbe? Uopšte dekoracije. Pa unazad nekih 5 godina apsolutno je taj američki trend sve prisutan kod nas. Kod nas se to radi sa daleko manjim budžetima, zbog toga je to vremeno u kakvom živimo, ali sve je veće, sve je masivnije, sve je blještavije i lepo je, mislim, u suštini. To je ipak taj dan koji, osim te venčanice koju ponesu, treba da bude poseban u svakom smislu. Sve je to lepo, radite i cvetne dekoracije, tako stolova za goste, dekorisanje kuća, kapija, automobila, navlake, mašne, cvetići, pozivnica, ogledala, znači jedan kompletan program. Svi oni koji žele, recimo, ajde, kada su venčanje u pitanju ili bilo koja slavlja, dođu kod vas i... Dođu kod nas i završe sve. Sve. Jeste, da, došli smo do tog nivoa u poslu da kada radimo, kada nam klijent uđe u radionicu da se dogovori sa nama, apsolutno sve što mu padne na pamet, bilo koja želja koju imaju vezano... Vatromet, pirotehnika, pokloni za goste. Sve, apsolutno. I sve je naš autorski rad. www.lucerna.cveće.com, www.lucerna.dekoracija.com, Facebook stranica, 4 telefona, svaka vam čast, odlično. Možete li da živite od svog posla? Može. Poziv gledalcima da posete vaše internet stranice, Facebook stranicu, Lucerna, dekoracije i o svemu se dogovarate. Da, najbolje. To je vrlo bitno, obzirom u kakvim vremenima živimo, a svi bi mi voljeli da... Ne postoji... Da pamtimo ta naša slavlja. Jeste, ne postoji nemogućnost nekog dogovora. Znači svaki klijent, svaka buduća mlada ili mladoženja... Slavljenik, naravno, pošto radimo i te neke rođendanske zabave i godišnjice, u skladu sa njihovim budžetima mi vrlo lako možemo da se uklopimo, da se dogovorimo, jer, znate, nekad i u ovom poslu je mnogo lepše da vam ljudi prepuste uz neki određen budžet samo da radite maštinu volju, pa i ako nema zarade, napravili ste nešto lepo i srećni ste zbog toga. I bitno da žene ne zanovetaju, to je jako bitno. Imamo zaista divne mlade, imamo vrlo veliku sreću. Šta kažu kada vide ono sve, mislim, jedno je dogovoriti se, a kada se pojave u sali? To je najlepši trenutak. Ja nakon svake postavljene dekoracije imam izuzetno veliku tremu. Kako će da reaguju? Apsolutno, pa da, jer njima je zaista to mnogo važno. Ali taj trenutak kada se sve završi i kada prođe ona euforija i kada one dođu onda potpuno oduševljene, to zaista nema vrednost. Ali valjda ta energija, ako mi šaljamo njima pozitivnu energiju, valjda nam se zato i vraća to tako pozitivno. Sigurno. Je se planira možda nešto novo? Pa uskoro. Eksperimentišete, razmišljate? Da, uskoro. Sve to iziskuje i financije, ja to znam, ali da budete u trendu, da ponudite, budete drugačiji od drugih. Mnogo novca treba, ali zato imamo maštu. Najveći deo stvari zaista koji uradimo i postavimo, sve je handmade i sve izlazi iz naših ruku, iz naše radionice, tako da tu negde nabavku to repromaterijala koji nije tako potrošan, tu ga nekako kompenzujemo. Imali interesovanja za proizvode van granica naše zemlje? Da, jako dobro sarađujemo sa Crnom Gorom, sa Bosnom i Hercegovinom. Sad otvaramo put za Nemačku i Austriju, pa Bože zdravlje, vidjet ću. Lepo. Želim vam sve najbolje. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Svi koji su zainteresovani, neka posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu i vrlo je bitno da možete svemu da se dogovorite. Hvala lepo. Molim.